Efikasno upravljanje imovinom, ali i strateško planiranje i programsko budžetiranje, kao izuzetno važni za lokalne samouprave, bili su predmet podrške u okviru programa Exchange 5, koji je zajedno sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu sprovodila stalna konferencija gradova i opština. Onaj deo koji se tiče efikasnog upravljanja imovinom u stvari govori o tome da je bilo potrebno dati podršku lokalnim samoupravama da svoju zakonsku obavezu izvrše na što je moguće bolji, brži i kvalitetniji način. Razlozi za to su pre svega rokovi koje zakon o javnoj svojini daje, a koji kaže da će do 31. decembra ove godine koja opština ne upiše svoju imovinu i ne podnese dokaze za to, ta imovina postati državna, što nije u interesu lokalnih samouprava s obzirom da je ta situacija decenijama bila nerešena i često se nije znalo šta je čije. Jedan od gradova sa takvim stanjem bio je i Požarevac, objašnjava gradonačelnik Saša Pavlović. U ranijem periodu imali smo zaista nezadovoljavajuće stanje. Imali smo, da kažemo, javnu svojinu koja je bila upisana u više evidencija, u papirnom obliku, a takođe imali smo i razne objekte, odnosno nepokretnosti koje uopšte nisu ni upisane. Grad Požarevac je imao evidentirano, daću vam jedan primer, 70 km različitih vodova, dok za preostalih 130 km različitih vodova niti smo imali evidenciju, niti smo ih imali upisanih. Izrađena je projektno-tehnička dokumentacija za te vodove i sada smo, zahvaljujući Exchange 5 projektu i naravno moram još jednom da se zahvalim donaciji Evropske unije, zahvaljujući svemu ovome mi sad ulazimo u proces i ozakonjenja ovih objekta. Građani su dobili još jedan alat u svoje ruke, da mogu da na kvalitetan način donose svoje planske odluke i utvrđuju budžete, podsjeća SKGO. Pomoć Evropske unije je veoma velika. Preko 4,5 miliona evra u okviru Exchange-a. Tu je veliki deo grant šeme, ali i tehničke i stručne podrške i pomoći lokalnim samoupravama, koja se ogleda kako kroz ovaj deo koji govori o imovini, tako i o tome kako da opštine idu na jedan zakonom predviđen, ali i efikasan način donošenja svojih strateških dokumenata ili ulazak u punoj meri u programsko budžetiranje. To je nešto što je nedostajalo. Veliko Gradište je primer. Kažu da menjaju navike i predlog budžeta se više ne radi tako što rukovodstvo opštine sedne i samo ga napiše. Na ulazu u opštinu recimo postoji kutija i ljudi mogu svoje predloge da napišu i ubace u tu kutiju. Razne manifestacije koje imamo preko čitave godine u samom gradu, Alaske večeri, Carevčeve dan i tako dalje, da ljudi na tim manifestacijama mogu da daju svoje predloge. Đački parlament srednje škole, osnovci, oni malo veći, pa čak rekao sam i deca iz vrtića nekim svojim idejama, a verujte mi da je to jako simpatično, gde oni žele lepši park i klackalice i razne igračke, tako zoološki vrt i tako dalje. Proces kreiranja javnih politika i učešće građana deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Glavni koordinator procesa ove reforme je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Ukupan iznos programa Exchange do sada je iznosio više od 33 miliona evra.